ću ti Kajlu, gdje bi to dao malo... Ima spremno tu pored. Kao slučajno, kao, znaš, a mi veverice, a gle ovu kosu, brate, otišao u Tursku da mu presade, pa ni tamo nisu mogli pomognu, pa otišao na selo da mu stave slamu na glavu, a ga krave oližu. Uuuu! Čutimo! Kako komentariš ti čudimo kosu? Pa pričaj glasnije malo, ne čuju ljudi. Baš moram toliko da se derem. Pa pričaj tako, normalno. Aha. Kriminalna je frizura čak. Huuu, šta ti je rekla, alo? E, jel on bio plav jedno vrijeme, jel sam ja istripovala? Jest, on se bio nešto malo ofarbo, šiškice, jel da? Ne znam. Pitaj ga, kad budeš u BG-u na čodi. Da. Sad se ja pravim kao da ne znam. Da. A ti ga mukla za tu kosu. Dobro.